Pozdrav ljudi, dobrodošli moj novi video, moj pre gaming, znači ću snimati Minecraft. Aha. Šta? Ništa. Minecraft, inače, no, Minecraft preživljavanje. Da. Moj prijatelj je igrao na mojem serveru i onda je nešto zbrljao. Nemoj mi sramotiti. On je umro i onda sam se respawnao, a imao sam metalno odijelo i metalni meč. Možda ti ja pomognem. Onako, otrveću. Ne, znam igrati ovo. Ajde malo drveta, ja slavim rođendan. Znam se, ne slavim rođendan. Izmislio sam to. Klikni si da napraviš crafting bench. Crafting table. Tu i crafting table smaš. Što ti radiš? Tako. Sam sad šta piću. Ovo je crafting table, ovo ti je. Pa to sam već napravio. Nisi. Jesam, napravio sam crafting. Ti izađi. Klikni. Sad ti stavi. Možeš raditi mač. Pa znam, nisam beba. Nisam beba. Sad se moram ići predsjednicu. Pa da. Da. I evo ga. Idi tu. To? Ko to? Da. Ne, krivo. Ovo gore. Ajde. To. To? Ne, ono skroz gore. Da. Klikni bilo koje odijelo ta dva. Moj brat igra opet. I to kod prijatelja. Prijatelja Ivana. Nemoj govoriti moje ime, Matija. Kod prijatelja Ivana Jolića. Ti to nisi stavio na YouTube. Hoću. Sunce veti. A ne, to je psa. I sad vidi kod vas onak. Luka, ako gledaš ovaj video, ovo tu je pravi Ivan iz razreda. Kakav Luka? Pa Luka Boltižar iz razreda gleda moje videe. Reci bok Luka. Bak Luka! Pozdravljam ja Luku u klipu. I ja. Već si ga pozdravio, šta kažeš. Idi reći da ću ti ja malo pomoć. Ivana mi neće pomoć. Ljudi, ovaj klip će trajati dosta kratko. Tako kratko. Ništa nismo skoro ni napravili, a već će proći. Da. Ljudi, prostite što je tako kratak. Ja sam se samo ošišao tu kod svog prijatelja Ivana i to je to. Zapravo, vidjet ćemo se vidjeti dok ja ne stignem doma. Da. Da. Hajde vidim. Ljudi, evo me nazad. Kod kuće. Da, sad se kod kuće. Lipa noć. Sad se moram paziti. Zemlja će mi biti korisna. Ajde uzmi. Dirt.
Zašutio sam. Jer... Zašutio sam zato što... Opet sam zašutio, oprostite što nije bilo nijednog komentara u ovom videu. I dok sam pozdravio, Luku Boltižara i dok Ivana pozdravio Luku Boltižara. Ljudi, to što se tiče ove epizode, kao što je da im je zarolo uskoro napadaju me. Mobovi me napadaju, mobovi.